Vuki, šta nas čeka posle državnog prvenstva? Rekao si, kad se vraćaš u Beograd, još malo si ovde kući, dok pa, se oporaviš. Pa, došao sam iskreno da vidim sad tu neke kontrolice, da vidim da li je to sve okej, okay, pošto se malo odužila ovaj neki grip, recimo virus, šta je. Ali sutra ću se vraćam i danas se da sutra vraćam u normalu, da moram sada, imam desetak dana da se vratim i malo da dignem formu. Ima li vremena za fakultet? Ej, to je još jedan detalj. Vrhunski sportisti, odlični rezultati, krenuo si odavde, a sa druge strane paralelno idu mnoge stvari s tobom, što je jako bitno. Dobar mamin i tatin sin, primeran, dobar momak, odličan u školi, super u sportu. E pa evo, deco, imate uzora. Hvala puno. Pa znate kako, generalno mislim da sport, kao što sam rekao, sport je mnogo, nešto mnogo jači, nešto mnogo dublje, ja to tek sad shvatam. I tek ću vjerojatno da shvatam, jer naročito karate on je dosta specifičan i ono, zahteva dosta mozganja, više mozganja nego treninga. Ali ono što hoću da kažem je da važi neki stereotip da ono kao sportisti ne završavaju fakultet, uopšte nije to tako, mislim. Da. Uglavnom, momci koji su svesni sebe i svesni svog nekog sporta i svesni svoje veličine, oni će da guraju i da se stvare na tom polju, kojima naravno nije prioritet novac, mislim, sport, u ovom sportu mom ne može se sad zaradi nešto kao što može u futbolu ili košarci, ali. Da. Ali kažem da je jako dobro da se, mislim, ne treba se ograničiti samo na sport, jer čovjek kao čovjek je da. Mnogo, mnogo šira individua. Ako bi smeo u tvoje ime da napravim nekakvu liniju koja je sve zaslužan za ovo što si ti za sve ove godine uradio, to su mama, tata, sestra, Neša koji ti je više od trenera i oca, i ja bih rekao grad. Naravno, svi mi Piroćanci, jer smo ti darivali i srce, ali si, zahvaljujući načinu na koji se razmišlja ovde, dobio i uslove da naravno, budeš... Naravno, to stoji. Da budeš naš Novak Đoković. Nadam se ću jednog dana uspiti da vratim to. Vuki, ti vraćaš već s kamatom, tako da ne brini se. Želim da se oporaviš. Hvala ti na ovoj priči, bila je malo životna, malo sportska, sve je to pomešano, pa ćemo se uskoro vidjeti ponovo. Neka je sa srećom. Hvala puno, Čihenešo.